I veliki pozdrav, dragi gledalci. Danas sam teo da odgovorim na jednu jako zanimljivu temu. Znači, možda vama nešto nije zanimljivo, nije vam interesantno, ali ja moram na neke teme da odgovorim. Jednostavno zanimljivo mi je, imam neke vlogove, danas je znači, praznik Đurđevdan, snimali smo u selu neke vlogove i tako, znači. A danas odgovaramo na ovo pitanje, znači da li je isplativ rad na YouTube. I sada, znači, ja koliko sam snimao, krenuo sam, znači, nisam imao pravo subscribera, 0 subscribera, a sada, znači, 446. Ja se nešto ne hvalim, uvek skromno gledam na sve ono što sam postigao, znači, nema tu nešto da ja kažem da sam mnogo uspešan, nisam uspešan, ali mogu da kažem da sam zadovoljan i da sam srećan. Znači, prvo, zadovoljan sam zato što moji gledalci mene poštuju na neki način i kroz komentare i kroz to što gledaju i što komentarišu i tako, ja sam baš zadovoljan. Znači, mislim da sam postigao neki uspeh, ali dobro, možda to drugi ne misle. Naravno da se sva mišljenja ne poklapaju, svako ima svoje mišljenje, ali evo ja ću da obrazložim svoje. Mislim da je rad na YouTube-u isplativ, znači mi ne moramo kao YouTuberi da snimamo svake sekunde, svakog minuta, znači mi snimamo kad imamo vremena, znači. A prigodno je da snimamo često i da budemo aktivni na YouTube sceni, da bi naši gledalci mogli da vide ono što mi snimamo i da vide, znači da se interesuju za naš kanal i da jednostavno zaprate to. Da svakog dana imaju neki novi video materijal, da prate, da odslušaju, da nešto nauče pametno i tako to. Da li će da to bude nešto smešno ili poučno, sve zavisi od youtubera do youtubera. Ne snima svako isto i ne možemo da... Bilo bi glupo da bude svaki kanal isti i to je nemoguće. Znači svako pokaže sebe kroz par minuta, znači ja možete da vidite, znači ja neću da kažem ja sam dobar, znači vi možete da to vidite kroz moje razmišljanja, znači kad slušate mene, vi sve to vidite. Mislim da je isplativ ne samo zbog para, a može da se zaradi, naravno ja ne zarađujem, ali drugi youtuberi koji su dosta aktivni, koji imaju opremu i dosta zanimljivije videe, oni zarađuju. Ja nisam izašao na YouTube scenu da zarađujem i bilo ko je došao da zarađuje, on nije uspio na YouTube. Znači svako ko želi da snima, ko ima ljubav prema YouTube i prema videima, on je uspeo zapravo. Nema tu neke filozofije, znači samo redovno da snimate i da volite. Znači ja uživam u ovome i ako nekome smeta, ja nikog ne teram da gleda, naravno. I ja mislim, znači, da je to okej, da je odlično i da jednostavno je zanimljivo, dosta zanimljivo i brzo prođe mnogo vreme kad vi snimate, kada ste često aktivni, imate, znači, šta da radite i svakog dana osmišljate neki novi video i kako to da bude bolje i iz dana u dan da bude sve bolji i bolji kanal. Nadam se da ste me razumeli, dragi gledalci. Hvala puno na gledanosti. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!